kao što sam i rekao, sve neizvesno, ali opet bih ostao pri tome da treba biti optimista. Naši kupci su takvi da mi sada proizvodimo za nešto što će se u radnjama prodavati za otprilike 6 meseci. Znači, ako oni nama danas povećavaju, to znači da se oni nadaju nečemu boljem za 6 meseci. Za sad su još uvijek, da kažemo, pritajeni, ali vidim tu nekih, da kažem, naznaka da će biti bolje. Na kraju krajeva svi se nadamo da će da dođe i neki lek ili da će to sve da prođe. I po mom mišljenju mi ćemo dobiti od januara veće, da kažem, neke poručbine, jer su oni planirani, recimo, za juli 2021. kada se svi nadamo da nećemo više s ovim mukama imati problema. Da. Tako da, eto, od januara očekujem da se možda opet zaangažujemo nove radnike i tako, da se vratimo na neku, da kažem, staru dinamiku. Video sam da ste ranije govorili o opremanju pogona, o nekim novim mašinama, da li tu ima nekih planova, da li je potrebno nešto za taj kvalitetan rad u budućnosti? To što smo imali, da, uglavnom je pristiglo, nekih automata jako važnih. Trenutno stagniramo po tom planu, ipak, što se kaže, nije vreme za neke investicije ili za neke ambicije u tom smislu, ali i imamo sve što nam treba da nastavimo da radimo to što radimo, samo da, što se kaže, da bude posao.